Evo me, znači, uspjelo. Nešto me ljud bilo zezalo. Ne znam šta je bilo. Uglavnom, evo nas. Ha! Životom smo uspjeli. Lajkujte, ljudi, stream, bacite like, selam aleč, dobrodošli. Samo da ja namjestim. Samo da ja namjestim. Ne znam šta je bilo. Bio sam palio pa sam ga ugasio, nešto mi nije tijelo da upali na obje strane. Uvijek nešto mora zezat. Uglavnom, evo, uspio sam sada. Džeste, ima bujruma za sve, Riki, pozdrav, ima li sesi glas? Imaš sesi glas. Hvala ti, brapice. Stani da namjestim ovo životom, ba. Joj, ludnice, majke mi. Nije bilo izvlačenje, tek će biti posle ovoga customa. Prvo izvlačenje, pa custom, pa još jedno izvlačenje, sam da ja namjestim. Izvinjavam se. Aj, što zeza, sine, šta je ovo? Hajmo, vi upadajte u custom. Dok ja samo sredim ovih ovi par sitnica. Muči me pitanje, odali bi me vola i da nemam keš. Ovim gradom hode živi leš, zbog tebe noćas nema me. Ja konto ne može više multistream, hajki. Kad ono, ipak kaj može. Uf, evo ovako, znači, 1, 9, 8, 9, 8, 5, 7. Hajmo. Ajmo životom. Evo vam ID. Bacite like na YouTube, šaljite mane. Custome rokamo za UC prvi squad. Tako da upadajte, ljudi. Hajmo. Jesse, Ricky, brate moj. Veliki pozdrav za sve vas. E, hvala ti, Vul, brate moj. Eto, jesam, uradio sam. Eto, ko je vidio story, vidio je. Pa, žao mi je stvarno bilo, brate, radi jednog koraka da ne bude i obradovalo se dijete, brate moj, sve i uzeo sam. Emra. Suke. Suke sa suke, Jesse, suke, brate moj. Srki, možeš, hajde to me kala. Hajde to me kal tamo. Eto me kal, brate, dođi kal tamo, dođi to je kal, evo me. Pa što životom. Rima, najbolje stavi na YouTube zlačenje i protrice da ne dobivaju ovi što... O, Remu. Pa ne mogu Emile ni dobit, brate, kad su je morali koraciju radit, brate moj. Jesserki. Moral se i koraciju radit, brate moj. Tako da ćemo isto izvući. Nije još bilo izvlačenje. Igramo prvo custom, pa onda ide izvlačenje. Jednog. E. Hajmo. Aj samo lagano, dok taman ljudi se popuni, dok ulete. Jo, Remo, juče sam zbog tebe bankrotirao. Odgovor? Što? Remo, odgovor, please, ko dobija UC on customu. E, dobivaju oni što uzmu, brate, skva, chicken i dvojica sa najviše kilova, brate, moj standardica. Đorđe Trišić. A, Đorđe, brate moj, ja sam Lazo i tata. Aha. Da znam, Hasane, ide rokanje, brate moj. Juče je bio samo 12 sati live na trovu, ono, ko zna, ko je upratio, ko je vidio. Ali evo, sad je live i na YouTube-u. Tako da upadajte, idu u custom i za UC rokamo. I rokat ćemo onaj, kasnije lokale i bit će ta dva izvlačenja, RP-a dva što su ostali hitmin što je dao i eto. Jesse Bobo, duo će biti iduću haze, ljubite brat. Jeste, i dvojica sa najviše kilova, brate moj, da, jeste. Team 24. S3, iće, pitan baš Kosovi S3, to. Evo mene. Tako, da, lagano. Hajmo. Hajmo, upadajte. Jer, Remo, spet da mi otvori samo. Koraci, evo ti.
Koraci su bili, brate, ne mogu se sada koraci raditi. To nam je ostalo, brate, od giveawaya ovoga što je na Instagramu bio. Amer.rimabal, nema to sada, brate, to je samo za do jučer do 6 koje uradio. Bilo je 7 dana. Meris Gaming, pozdrav, brate. Harry, pozdrav. Na Instagram, brate, sapi. Na Instagram, moj, Amer.rimabal, brate. Hajmo, bacite vi like, ljudi, na YouTube-u, koji gledate, ko nije lajko, bacite like, šaljite mani, idemo napuniti ovu raketu, upadajte u custom. Igra se squad prvi za UC, životom, pa ćemo onda izvlačiti RP na, preko bota na trovu. I onda ćemo opet igrati custom i onda ćemo opet izvlačiti preko bota na trovu onaj jedan RP, to su dva RP-a koja ćemo izvući. I odigrati ove ostatak custome. Pa ćemo vidjeti za ove lokale šta ćemo i kako ćemo. Hoćemo li, pošto imam večeras i snimat ovaj klip, ne znam dokoliko će biti live večeras, imam snimat ovaj klip za kutije, došao je novi premium, javilo vas se dosta i tako. Za, da, Filipe, jeste, Todore, pozdrav. Evo sad ćemo startat klaune, samo sekundicu. Denise, evo ide uskoro, brate, samo da uđe nam još malo igrača, brate, pošto dolaze tek na live i ulaze, brate moj, samo još, evo da uđe par to ljudi, idemo startati. Vidiš, malo prije se zajbala je ova notifikacija životom, ali dobro, hajde. Lagano, Jovankice, veliki pozdrav za Jovanku. Pa, hoće ševa, bit će ševa. Hoće, bit će ševa, brate moj. Jesse Sanjine, Vegeta, pozdrav. Elmin Bašić, ajmo, aj neću još samo da te... O, Jesse Gojko, brate moj. Veliki pozdrav za tebe, oči moje lijepe, ljubite, brate. Hajmo, upadajte, ljudi. Hajmo, upadajte, sačekat ćemo još minut da uđete vi još neki i da startamo ovaj prvi. Muki, brate moj, kakav si mi? Ogi, pozdrav za Ogija, brata. I za sve vas ostale. Da. Jesam Filipe. Jest Filipe, ne čuješ, brate moj. Jesse Acex. Hasane, pozdrav, brate. Šta je reč Vegeta bam? Selam od Omara. Veliki selam za Omara, brata. Elmin je ušao. Ace. Pa Jesse Bolognese, brate. Pa Jesse Lutko moja, nisam te vidio od onda. Fake PUBG. Jesse Fake, brate. Veliki pozdrav za Fake. Nah, ja. Pa ne može to sad. Ne može to, brate moj. To će jedan posebno biti. Morat će se, pravit će se i ovaj, kako se zove. Pa ćemo vidjeti. Na YouTube jednom samo live. Ko je Sparta? Ja. Ko nam je ovaj Sparta? Imao ga da se javi u chatu, pošto ovi mali leveli ne mogu igrati. Evo tu si. Česi ti. Džokice. Bosanđiros. Evo me, oči moje. Ide Bosanđirosa. Ide jedna... Radi firma. Ide firma, radi. Brate moj, nestaje. Osmica, brate, jedna za tebe. Hasan Murić, Rema prijete ti neki momci. Rema prijete ti neki momci. Hasan mu, ko mi prijeti, brate? Ko će mi prijeti, brate? Da boš Rema tu će ali tuče. A, prpa, neč. Ure, moram se ući u to. Ne znam, brate, ko mi prijeti, a ko su te kidare, džeb prijeti, ne razumijem, džeb, brate. Čitam, onaj, samo da im... Je, bili RP-ovi se uči Acex dijeli. Dobro, brate, malo si ti neaktivan skroz, Acex izgubljen u vremenu i prostor što se tiče mog kanala, pa sada ti objašnjavam, brate, jebi ga. Puno. Emra, koji? Koji akaunt, brate?
Ma dobro, to neka djeca nešto glupost pričaju. Uj, Maki, brate moj, pozdrav! Šta bolan fake? Hajde, čekam, ulazi igrač i da stvarno startam. Ne znam što meni to Fake, piše. hvala, brate, fake. Hajde, da uđem u igrač i da startam. Ovo se Hasane što zajeva. Joj, Hasane, joj, Hasane. Ako ti zaprijetim, Jesse Begiću. Jel ti ušao igrač da startam? Hajde, nema više čekanja, brate moj. Perfektno, Da 16 ja minuta. ovo startam, brate. Epic, hvala, brate. Ma izlaze ljudi, hajmo startat. E, hajmo rokat. Hajmo životom rokati. Da ovo mi bez veze ne čekamo ovdje, neko ulazi, ne ulazi, oće luć, nije će li uć. Za ID ne ima, ima, tek počelo, brate moj. Kakav si mi Lile? Gdje ću lući? Neće gojka. Idemo, Hasane, i boga mi. Đorđe, skvad koji vina dvojica sa najviše kilova, brate, osvajaju. Anelko, Ređo, veliki selam, brate, za tebe. Bacite ljudi lajkić, šaljite mane. A jebi ga je mane, brate moj, šta da ti kažem. Oj, sine, samo da ja nešto ljudi, sekuncu vamo, vidim. Joj, što mi se vamo životom. Uredite video zapis. Sad ćemo ga urediti životom. Sad ćemo ga životom izbrisati. Izbriši, razumijem da je brisanje trajno i nepovratno 3 sekundice. E, to je to životom. Hajmo rokati. Rema, gledaj, ACC Warrior. ACC kida. Eh, Dženam je Warrior, koji tim? Gledaj, brata Omara. Bobo! Mafia Fox, čuj, Mafia Fox, sine, Aj, ne zeri. Šiva. Win Epic, Genius, Win Fake i Sirke 77. Jockey. Evo, igra se za UC počelo. Vidi Viskija sam na Primorskom. Au, sine, pa ovo je show program. Emane, hvala brate na manama. Žemire i tebi, brate. Sinoć mi nestalo neta majkom. Kako moj maki, brate? Kako će ti bola nestat neta kad najviše znači treba? Her, Aydin, kako ja ovog lika volim što je poslije pošten i ne mogu falati. Aydine, brate moj, na 1500 mana i falati na tome, brate. Više ti hvala, brate, na ovoj rečenci, brate, i tu... I... Što si rekao, brate moj, znači mi. Hvala ti, ljubite, brate. Hoće naravno, bit će još tak je krenulo i roka se, tako da tek smo počeli sa customima. Inače, dva skvada, dva dua i možda ćemo kasnije neke lokalčiće igrati. Vidjet ćemo ako ne bude dušmani mi podmetnuli. Sheila, veliki pozdrav za Sheilu. Pošto moram i onaj klip da snimam za kutijem. Kadre, veliki pozdrav Kadre, brate moj. Hussein kupuje akauntove. Joj, Huseine. Ako ti kupim akaunt. Brate, duo. Što to, Amare? Što to, Amare, brate? Onda sve igramo... Sve onda igramo Erangel, brate. O toliko mapa, brate moj. Jesu li ovo AFK, ljudi, ili šta se ovo dešava, ba? Harude, pozdrav, brate. Ma nije, nešto se dešava, znači show program FBI, mjeri se ostao sam. Nešto je veliki ovaj
MS. Srki, srki, srki. E, sačkaj, moram. Samo da pošaljem ovdje im one... James šalje onaj VIP screenshot. Samo da to odradim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Mislim da ovo je to šaljem se. To je to. Šta ne možeš stići, bolano? Ah, moj. Moj amare, brate. Pa znaš kako već ide amare. Dobio i jeste iz Vinda, Maki. Jeste, brate, izvučem kovača prvo i poslije njega odmah Nemesisa. Znači, jedan za drugim, brate, iz Vinda. Sinoć za RP. Jesi li bogat sanju? Panda, panda, gledat ćemo, evo pande. Evo pande, brata, ide panda životom. Bacite like, šaljite mane. Sandi, veliki pozdrav za Sandija. Ok, jala, jala lobby. Hajde vidimo gore, fight. Oj, Džokica sam, ostao sve mu poboli shadova i... Sad će ubiti njega. Au, sine. Eto, ode, brat, životome. A, znam, moj usejne, brate, kad sve debila ima na sve strane, katastrofa. Gospodine, Jesse, gospodine, veliki pozdrav za brata gospodina. Memo namke. Ne znam, G, možda igraju neke skrimove, možda nešto, nemam pojma. Kaj se vam prebacim, što ih vam ima na počinkiju još, sine. Heli, Heli, veliki pozdrav, Heli, za tebe. Jesse, Heli, životom. Znači, ide muk, ide jala lobby. Znači, poslije ovoga customa ćemo izvući jedan RP. Tamo na trovu preko... Novi akaunt. A dje ću ti Huseine nađ, brate, akaunt, dje da nađem. Inače, uopšte se ne bavim tim akauntovima, brate moj, Huseine, ni to, nit pratim oko toga, nit želim, brate, to je katastrofiš. Ja to ono odavno ni ne repostam prodaja tradanja akauntova, niti ono, znači to ne radim, brate, odavno nit želim, nit neću da se petljam uopšte u te stvari. To. Švercat. Švercat moj Harude. Nije fair da toliko skači na počinki. Pa evo, Maki, ako kasnije bude ovi lokala, brate, kasnije ako budeš budan, brate, ako ne, sad za vikend nekad, ili petak, ili to. Vićemo, eto. Pošto najvjerovatnije... U subotu na večer posle live-a, ako budem imao ovaj buse za tamo što ću ići kladušu. Pa, pošto idemo oko Sejnta. Pa ću vidjeti, eto, ne znam šta će biti. Uglavnom, počeo sam pričat, znači, sinoć koji su osvojili RP-ove ne mogu osvojiti večera, samo ovi koji nisu, znači, i gledat će se oni. Pa znam, Aki, ali znaš da sam, Aki, bio svaki dan, brate, live. I sve to. Znači, da si htio, brate, mogli smo odigrat davno, brate. Ja razumijem sve i obaveze i to, ali vala, ne imaš sad svaki dan obaveze. I tolike neke obaveze. Idu, evo, i ostali u školu, brate, pa igraju. I sve.
Moglo se, brate, svaki dan laj, svaki dan lokali, brate, i popodne i naveče nekad su bili sve vala da si. Mogli smo odigrat, brate, 100.000 puta. Nisam, U Matea, školu je za svako dalo. tek ću izvlačiti. Devetog, aha, pa neću bit, brate, bit ću, eto, jel sad devetog, pa eto, bit ćemo. Kristijan, šta treba uraditi? Pa Kristijane, brate moj, bili su koraci to sve. Jedan sapi, pa opet ide custom, pa opet jedan. Selam Almedine, brate moj. Specam, brate, počinki, specam, brate, evo nas u počinki, u sine, Milorade, životome. Trovo, de trovo, de trovo. I samo ukucaš na trovu, rima ba, brate. Ali evo ti trovo. Evo ti trovo, brate, vamo je live, Torena, vidi Torena, evo i Nanketa, just Nanke. Toreno, veliki pozdrav za Torena. Starog gledaoca igrača prije 3 godine. Jesam, jes brate, ali meni... Pa znam, brate, pa dobro, ja sam tad i kretuo live-ove dok se ti raspravim i dođeš iz škola, krenem live, brate, i na večer budim. Kontaš. No, na večer bude i to sve, ali eto, haj lagano. Biće sad, kad je vama raspust? Pa evo me, Almedine, brate. Evo me, brate moj. Ne možeš sada, Kristijane, Jarane, u rat. Ako si me, brate, pratio, Jarane, moj komšija, lijepi, na Instagramu, ako si me pratio, 7 dana je stajala reklama, brate. Slika i giveaway, brate. I storiji su bili svaki dan i sve. Mislim, ako me pratiš, ako me ne pratiš, onda žali Bože slučaja. Zaprati me pa ćeš znat za idući, brate. Inače, na Instagramu budu, brate, te na mom profilu slike. Budu koraci, uradi se sve. Jučer do 6 je trajalo to da se uradi. Jučer se 20 RP-ova izvuklo. Svi su sređani, poslani. Onaj... Jeste 20 jučer RP-ova bilo na trovu. 20 RP-ova. I ako pratiš trovo, pošto vidim ne pratiš, zaprati i trovo. Pošto nisi vjerovatno vidio 12 sati live jučer. Sramot. Zaprati to, brate moj, zapratite. Upratite, šta da vam kažem. Do vas je sve kako pratite i kako upratite, boga mi. Nije do mene ništa. Eto, Kristijane, zaprati me i na trovu i na insta. Sve, brate, rema ba, dže, ukucaš rema ba, ispada, brate, ukucaš na insta, na trovu, na YouTube, u svet. Discord imaš link tu. Šta je Jackson? Čiji Jackson, a šta je trovo? Jackson je trovo ti je, brate, moj... to se, brate, jede. To se kaj jede. Životom. Jede, a? Jes, brate, i to znaš kako se jede. Hvala ti, sapi, brate moj. Šta maki? Šta bolan maki? Jel ti meni maki zajebavaš, brate? Jel, nije, brate, ma nije, smuta, nije, džače bi smuta. Od ali bi me poveli da nemam keš, ovim gradom hode živi leš, zbog tebe noćas nema me. Nema ni men. Ova, od ovoga subscribe-a pa ide ova... Nije... Životom, životom... Ono na... S čime se bavite, momci? Još mi rekao, nemo da me... Isto u Jackson. Jesi našao Jackson, je baš bio. Eto, pa vidiš, Jackson našao bio. Ukcuo tamo na PH i našao me. Ha ha ha!
Oj, majko draga. E, jeste ubice, prvo se izvlači, pa onda duo. Sam, dvojica sa najviše kilova, Joel, jeste, ajdine. Jeste, ajdine, brate. Pa jel me ti, Maki, prati? Ti me, brate, pratiš na Instagramu, Maki, koliko znam, i pisali smo dosta puta, brate, Maki. To je bilo isto juče, brate, oni 20 RP-ova. I Hitman na kraju kad sam za zadnji izvukao i pogasio sve, Hitman bio u kalu sa mnom i kaže Hitman da još dva rema RP-a. Rekao hajde sve sam pogasio, sutra ću na live-u, nek bude i sutra nešto. Da ono, eto, i danas znači ta dva RP-a što je bilo na Instagramu, oni koraci što su se uradili. Eto. Ovaj Dimsa sin, što ga noka životome. E, Remo, da sam ja Bill Gates, sad bi ti delio 40 RP-ova. Ma, brate, ja sam bez Bill Gatesa dijelio, brate, 56 na lajvu. E, onda ćeš 200. Tako Kako da... ih bude toliko? I boga mi. Životom! Jesse mate, brat moj! Ide mate životom. Kad će otvaranje kutija, kad ćeš otvarat? Evo, Hamza, trebam večeras, brate moj, poslije lajva. Ako bude do neki jedan live, odigramo malo koji lokal. To i morat ću gasit, moram vidjet gdje mi je meden i nema mi medenog. Tako da, Jesse i Samire, nisam oči moje. Pa prijavljivalo se, brate, to je onaj isti. Koraci su oni isti bili, ona slika na Instagramu. Eto, znaju ljudi koji su se prijavili tu. Znači, znaju sve i to, pa lagano. Mate, kakav si mi, brate moj? Pa možete, brate, kako ne možete, farse svi igraju, brate, duo i squad, custom, svi custom igrate, objavim tu ulazite. Idemo životom, Đorđe. Nam, znam, Almin, veliki pozdrav za Almina, brata. Znači, duo ko pobjedi osvaja, a squad koji pobjedi dva igrača sa najviše killova u tom squadu osvoje UC. A duo vam je na win, znači i obojica dobiju, eto. To vam je standardita svaki dan. Ja sam be uzbo... Tako je. A to... Ma, kaj je čita Balkan, bimo ajdine. Pa ja. Boga mi. Tako da lagano. Tako da znate vi koji ste na YouTube-u, na Trovu će se otvoriti onaj bot poslije gejma. I tu ćete ono kucat plus jedan svi i onda ćete se životom tako prijaviti za... I onda ćete se javiti na Instagram koga izvučem, provjerimo te korake, da li je urađeno za ono, pošto se koraci juče do 6 mogli samo raditi. I vidjet ćemo. I dvojica će dobiti. Mislim, prvo će jedan dobiti, pa će biti duo custom, pa će opet jedan biti i tu. Kempu duo Alexa. Nemoj Danas ima bolano. mene da izvučem. Dobio diplomu žita, sva, e, čestitam, mate, brate moj. Čestitam, brate. Sad ne znam da li ćeš ići na faks, nastavljati ili ćeš, brate moj, radit. Onaj, uglavnom, želim ti sreću, brate moj. Šta god budeš, onaj, ili faks upisivo, ili... Išu raditi. Jesse Jogin, pozdrav Jogin za tebe. Amer, fala na 100 mana. Jo, bogati. Jogice ga to podrignuo, nemoj životati više, ljubi. Nisam podignuo. Ili bar pardone recite ako već podrignite, bar pardone recite. A ti sa nekim drogama ja uzdišem. A Tako mi uzdišiš? se zove. A što uzdišiš, ljubavi? Ne znam. Uopšte li se drogiraš ibicama? Ej, kuku. Ajde, gojko i boga mi. Ma radit, hvala, brate. Ništa mate, brate moj. Lagano, boga mi. Bogi, Bogi ide, Bogi pet eliksira, fala brate, Tuturutu veliki pozdrav za Tuturutua brata, fala i te brate na manama. Strong. Strongiću, Jesse, Strongiću. Evo, Strong je za tebe rekao pardona. I boga Za mene, a? mi. To, kad je neko glup. Može, Amere, potrag, ne vriđa ljude. Životom, Jesse mate, pozdrav za mata, brata. Izvinjavam se, nisi ti. Jesam, vidio sam Tuturutu. Mislim, čuo sam, brate.
Ne znam šta da ti kažem, znači jeste svi otišli u druge klanove ili to? Kaže, nisam za njega, nego za sebe, rekao Straga. E, Straga, najjači, ajke. Šta je rekao Matea? Mogu... Kako misliš, Matea, brate? Kako misliš, Matea? A to samo radim s medenim, to te akauntove, brate. To samo s medenim, brate, radimo challenge. Ja i on to, taj... serijal, brate. Ide, Mate, gledaj, Mate. Hvala, Mate, brate moj. To, dobili ste sinoć ti neke te eliksire što ste osvojili to, šta? Kad će izaći taj klip? Pa ne znam, brate, večeras ako budemo izotvarali te akauntove snimili, pa ću vidjet, brate, kad ću ga. Možda, brate, i večeras ako i sve snimim, odmah editujem i sutra bude na YouTube-u. Odmah, tako da ćemo vidjeti. Baca ruže za kućku bez duše. Sine, sine Bože. Haj, lagano, Boga, Matu se, hvala i te, brat moj. Ma ništa, ništa, to je to, ja ono sa njim, brate, snimam taj serijal, tako to. Bacite ljudi like, šaljite mane, životom idući izvlačimo taj jedan RP poslije gejma. Čim nam se game završi. Remo, meni ovaj panda kada je zadnje boje. Šta ti je? Kvari mime ovaj panda. Aha. Čovjek gleda u travu kema. Jebi ga. Gdje sam ja 4 dana? Prvo nisam, brate, bio 3 dana live, jer sam imao, brate, smrtni slučaj, Nana mi umrla. A jučer sam bio, brate, 12 sati na trovu live. Pošto jučer je bio specijal za trovo, pa sam samo tamo streamo 12 sati, bilo, izvlačilo se 20 RP-ova, bio giveaway i eto. I evo me sad upalio i multistream. Ako uzmem RP ima da ti gajbu piva na adresu pošaljem, ajdine. Ajdine, dogovoreno, brate. Eto. Može, brate, doći ti sa tom gajbom pa da skupa to podijelimo, brate, da popijemo. Hvala ti, Mate. Pozvat dva prasita. Eto. Ja ću ti dva prasita poslati. Eto ti, pošalji mi dva prasta, ja ću ih proslijediti pošto ih ne jedem, brate. Pošto svinjetinu... A onda jagnjetinu. Jagnjetinu može, brate. Onaj... I eto. I bodam. Jesse Striko! Veliki pozdrav, Striko, za tebe, ljubite, brat. Malo za Remicu, hvala, Mate, ljubite, brat. Šta nije realno, sen? Ninja, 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 ima ninja. Ima ninja, hvala na manama, bratem. Čestikaj, ninja i boga mi. Lile, reci. Skuplja gajba piva, nego je... Pa jeste, jebi ga. Ko je ovo TTS napisao, nisam vidio. A Mate šalje životom. Moje komše ima. Hvala Matea, brate moj. Ima, ima, brate. Ima Alex Hyper u duo idući. Duo je Rangel, samo ćemo prvo izvući ove RP-ove. Samo ćemo prvo izvući ove RP-ove. Mislim RP. Pa ćemo onda duo custom, pa opet RP. I onda opet dva customa za UC. Eto, ajdine. Dogovoreno. Mene, Đorđe Trisić, šta tebi? A ti si ovaj panda. Jesi se ukjempo, brate, šta da... Nemoj, bolan, gledaj vamo, fajtova, ubiše ljudi nogama, ba. Easy boy. Ušao užbun, ja ne vem. Ušao, brat, užbun životom. Ima... Šta ima, Alex? Ma gledaj Mate, a što posle eliksiraj mana, hvala brate moj. Hvala Mateu. Ma Mate, znači životom oderu. Bacite ljudi like na YouTube, šaljite mane, izvlačimo RP idući
Sad odmah poslije gejma, znači izvući ćemo RP, dođite i vi koji ste na YouTube-u na Trovo, na Trovu će biti to kucanje plus jedan u chatu preko bota. Ali ste morali imati korake, joj, samo da vam je odgovorim. Allahu, dragi. I Bože. A ne, sada kucaš plus jedan. Nemojte sada kucat plus jedan, nemojte sad kucat plus jedan, to tek kada to... Trebalo je, brate, ID-ne korake, uradi svi koji niste jučer ili koji niste nikako radili korake, ne možete, nažalost, učestvovati. Eto, boga mi. Znači, tako da znate. Nemojte, ljudi, samo da psujete, molim vas, ljubi vas, brate. Gledaj, mate, a sine, ide, mate, životom, hvala, brat moj. Ahmed Džidić, pozdrav, brate moj, šta ima? Srđane, kakav si Srđane? Irnade, ne šaljem to, brate moj. Ljubite, brat, imaš kasteme za svaki dan za UC, imao si juče giveaway 20 RP-ova. Najlakše je doć na live napisa, daj mi, ne pratite ni Instagram, ne pratite ništa, ne pratite ni Trovo kanal, ništa ne pratite i onda pojedini dođete i tako kažete daj UC, nema UC-a to, daj. To nema, brate moj. Mislim, to nema niđe. To niđe nema, znači, tako da... Nemojte pisati stvari. To su gluposti, za mene to daj, pisati po Instagramu, po DM-u i po live-u, daj, daj. Nemojte, znači, bez veze. Imate stalno custome za UC, imate stvarno, stalno i često, evo je RP-ove, vala. I to se dijeli, znači, masu njih. Nije 2, 3, nego po 20 uvijek. Svaku sezonu. Budete malo više aktivni, malo više pratite Instagram i sve i Trovo kanal i sve i možda vas usere, budete sreće pa budete među ti tako 20-15 RP-ova i dobitnika i dobijete. Rajmo ti ćeš gledati. Ma ja, tako je. Aldine, pozdrav. Tekat je sa kamatama kod mene, brati, to velikim. Supo, veliki pozdrav IG, šta IG bolan? Šta bolan IG, Rema IG, ko si, koji si bolan ti, Supo? Koji si na IG, evo, ko nam je vinuo? Jesse Adine, brate moj. Sirke sa 6 kilova i Epic sa 2. Ha, momci idu životom, sine. Ma ovi Winner City, znači, oni igraju to. Oni to sve pametno igraju rukav. Eh, sad ćemo da izvlačimo, sam da to. Samo da ja otvorim bota, da šerujem vam to sve. Ne morate, nemojte još pisati dok ja samo to ne šerujem, ne otvorim. Display. I ja se počeo, znači, ove tu. Evo vam, izvolite. Možete da pišete životom, ali moram ući na Insta isto. Insta, Instagram. Znači, pišite plus jedan. Evo vam Trovo live. Kako se kempaju životom? Evo vam Trovo live. Uđite i to, kucajte plus jedan ovamo. Evo, samo malo, brate moj. Samo malo, Jackson, evo da uđem, brate, i na ovaj Instagram svoj. Preko kompjutera, brate. Taman dok vi to kucate, dok se malo isprijavljujete. Pa jesi, brate, ako si ukucao, jesi, brate moj. Nemate, znači, sad ove korake, džaba, mislim, radite, nemojte raditi, jer morate onako poslat, sve se vidi. Tako da, kad vas izvučem, javite se na Instagram, pogledamo korake, te ste li uradili, ali nema sad ono raditi ljudi korake. Znači, nemojte sad raditi.
To ljubi vas, brat. Evo vam na trovu morate kucat, ne na YouTube-u. Ahmed, Aleksa, Matea, ne tu, ne na YouTube-u. Ne radi vam za YouTube to, džaba kucate plus jedan. Nego na trovo ljudi morate na chatu da ukucate. Daj Bože, ja dobro. Znači plus jedan vamo na to, samo da vidim ja Instagram kom je šta pisao, vamo životom. Šta kaže? Jes, to su ti koraci, to su ti koraci. Znači, kucajte ljudi plus jedan. Za dvije minute ćemo izvlačiti. Nemam trovo. Aj, žao mi je, brate moj. U meni još bolje. Ti si Sirke, što sam... A ti si Sirke? Ništa, Begiću, ti Epic mi se javite i pošaljete ID, brate Begiću. Znaš sve, osvajio se, brate. Znači, u 25 ljudi izvlačimo. Jeb ga sad, ne može Bogam ID-ne, ne može ID-ne Bogam, brate. Znači, i ovi što su jučer osvojili, ništa. Znači, samo ljudi, dvojica, to je sad jedan, onda ćemo igrati duo custom i onda ćemo opet poslije duo customa izvlačiti još jednog. Znači, ko je uradio korake jučer do 6? Imali ste 7 dana. Remo, ti imaš zapisano ove što su uradili? Naravno, sve imam na kompjuteru. Sve ja to, brate. Sve ja, Rema. Sve ja to, brate, imam. Znači, u 25 izvlačimo za minut. Nemoj da mi se obriš taj fajl pa da ne znaš koji je dobio. S nohom, brate, čoči se meni. Ja imam, brate, Srki od prije 10 giveaway-ova na kompjuteru koju je osvojio prije godinu, brate. Dobro je. Ja to sve, brate, imam u arhivi. Što je ovaj biko sa žutom ikonicom? Znači, kucate ljudi plus jedan na trovu. Na trovu kucate. Vidi, šalje vam trovo. Znači, ovo je bot za trovo. Šaljete tamo i tamo kucate ljudi i životom se prijavljujete. Sad ćemo izvlačiti u 25. Znači, samo ovi koji nisu jučer osvojili. Ovi koji su osvojili, ako izvučem, idem dalje. Ako izvučem neko ko nije već korak uradio, nemojte ljudi da, ono, pišete da džabe, samo napišite jeste li uradili prije, da znam da ne mora, razumijete, onaj, opet. I to. Da džaba, mislim, da džaba ne gubimo ni vrijeme, ni to. Eto, da znate. Evo, gremo. 25. Imam neku sreću. I ko nije uradio korake, mislim, bez veze, ono, mislim, da ne gubimo vrijeme i to ništa. Izvlači se dva, brate, Xenone, dva. Znači, Hitman je to dao. Sad izvlačim jedan. I izvlačim još jedan nakon duo customa. Znači, poslije ovoga ide duo custom, pa ide još jedan. Hoćemo li? Ajmo. Korac isti, striko, da, oni što su bili na onoj slici, da. Evo, vidite, sad ću vam objasniti sve, evo. Znači, Instagram, moj profil. Evo, pogledajte, giveaway koji je bio, ko ne zna, i ovi na YouTube-u koji nisu znali. Evo, pogledajte. To vam je to znači. Znači, prije 7 dana je giveaway, znači, bio 3. juna. To su bili koraci ko se prijavio, juče je do 6. Pika se svi danas koji su to sad, to neće se, znači, ništa pikati. Znači, to je to. To je to, idemo, sretno svima, idemo izvući prvog. Ima da dobijem ja. Sad. Znači, Ševa. Jao, Ševa, ima Ševa sreće, ima Ševa životom. Pa on dobio juče. Ne, ne. Ševa, brat moj. Onaj, stranka ga inače prati i ovu sektu što ima protiv sekti problema. Aj, Ševa, javi mi se. Imaš, sve sam ti poslao, Remo. Hajde, samo se ti meni javi da vidi na lajvu, brate, Ševa. Hajde, ti samo se meni javi da ljudi vide, brate, to sve i... Ti se samo meni javi da mi to pogledamo i to i to. Ne, jedan će biti
Sad poslije duo customa, sad kad se duo custom to odigra i... Samo se ti meni Ševa javi, brapinjo. Ševa životom! Ne javlja se Ševa, nema ga. Nije, ima, ima. Evo, on je sve poslao, evo samo da provjerite, evo samo da vidite ljudi. On je poslao bio ID šprdnije, on je postavio, znači, bio story, seću prati na trovu je, trojicu je tago, evo, ko što vidite, Ševa, tago Bišketa, Čaleta, Ermu. I to je to, Ševa nam je osvojio taj prvi. Znači, GG, osvojio si brapinjo. To Ševa životom znači. Sad čekaj, samo da ja otvorim ovdje. Giveaway. 9.6. E. To. E, životom. Ono na Ševa, brat. Ševa, PUBGM. Ševa, Ševa, PUBGM. Svoju RP. Prvi put Ševa, brat. Nije prvi put, ne moj Ševa priča gluposti. Mislim da nije prvi put. Jesse Hamide, brate moj. E, eto ga, znači Ševa, brat je osvojio. Hajmo igrat duo custom i onda ćemo opet izvlačiti. Znači, nakon duo customa. Ide duo custom za UC, sam da ja ljudi ovdje životom ovako to. Na, duo napravim. E. Kako bolan Ševa, zar nisi prvi, zar nisi osvajio Ševa ono bio, ja bi se zakleo da jes prije. Ali eto, ako je prvi put, to je to. 2, 1, 6, 4, 5, 8, 4. Hajmo. Džemile, močiće Džemile, bolan live sam sada Džemile, močiće Džemile. Ali još ovaj put Džemile i nećemo više, brate, to jer ne radim to. Znači još ovaj put, brate, i to je to. Izaći ti još ovaj put u susret. I to je to. Jeste, Sergej, brate. Jeste, duo za UC, brate moj. Jeste. Dvojica koja vinaju. Znači, duo koji vina osvaja UC. Da. Jesam Remo Nočvice, ali nikad... Evo, eto, Ševa, brate moj. Meni je drago. Nakon toliko što me pratiš, brate Ševa, i tu si da si osvojio, brate. Boga mi, znači, od srca mi je drago. Ljubite, brate. Gledaj, bab, ratni heroj, Tare i to. Dobro, ba, nećemo tu ID-ne sada da se, ano, ljubite, brat. Kaže da ne gase muki. Sesi Sara odijelo. Kažu da ne gase. Demon Petrinja, pozdrav. Ništa, Džemile, pa ćemo se to nakon live-a dogovoriti. Hajde, ide, znači, Sarica. Laj Sare, sine. Hajmo, upadajte. Hajmo, upadajte, ljubi vas, brat. Jest, hvala ti, mate, brate, još jednom. Jeste, bio je Harry, brate, jednog smo izvukli, ima još jedan. Mogu, Ivana. Mogu, o, vidi, Ivane, sunce moje, otkad Ivanu nisam vidio. Može, Ivana, naravno, igraju i emulator, Ivana, pozdrav za tebe. E, hajmo. Tako da kažu muki da ne gase, pa ne znam. 48 može samre za tim 48, veliki pozdrav. Ljubite, brat. Jeste, poslije ovoga je drugi, da. Jeste, Harry. Znači, kad se ovaj završi duo, idemo izvući još jedan RP i onda ćemo biti, i onda će biti još dva. Hajde, hajde, Amare, samo lagano. Joj, Husejne, brate, dragi, stani, Husejne, ljubavi, bogati. U, evo i mene nazad.
Ma ti si Huseine najjači, brate. Ti si Huseine, brate, hoćete te Huseine i boga mi. Četvrti. Koji, brate, kako se zove account? Team 10, veliki pozdrav. Eh, Boso, Jesse Boso. Jesse Boso i boga mi. E, možeš mi otvoriti Spectator? Šta kažeš? Spectator, da uđem. Evo. Znaš kako, brate, ti, kako se zoveš? Zavisi hoćemo li stić Jovane 6, hoće li biti ljudi, brate, odu ljudi spava, sutra škola, brate. Razumiješ? 47. Ja vi, znači... Zeki. Ide Zeko, brat, životom. Team 5. Hajmo... Haj naleti i Faris, veliki pozdrav za tim 5. Ima Velide i Boga malo kod tebe Velide. Mlade Nade Juga tim 28, momci, Striko i Nanke, veliki pozdrav za ova dva momka. Životom idu Striko i Nanke, deru i osvajaju ovaj duo sa Švijed. Pa dobro, ajdi ne, jest ajdi neko ne ide u školu, brate, ko ne rani, a ima neki rani, jebi ga, brate, i ne mogu. Nikola, Jesse, brate, pozdrav od Aldena. Jesse, Aldene, brate moj. Aldene, vjerovatno sam, brate, sad opet nedlja, ponedljak, utorak, tamo iduća sedmica u Krajini, brate, idemo za Kladušu, brate. Pa, ne znam, eto, vjerovatno možda budem i u Bihać na vraću ili ću biti samo po Kladuši, ne znam, možda malo cazim, to viću kako će biti to stanjem. Team 3 odijelo, hođa. Ide, hođa životom. Oh, hođa, ovo je ono iz 100. RP-a. Ne znam tačno koja sezona. Brate, jedna devetka. Za odijelo životom. Hajde, startat ćemo ljudi uskoro. Nepoznati tim 36. Do grla za pa Jesse zaglavio bolan. Startamo ljudi. Nepoznati ubica. Startamo ljudi za 20 sekundi. Nas ni danas ima već. Evo za brata jedna sedmica za njegov outfit. Sad ćemo startati. Ovo majkin, kad sam se najmanje nadu igram, sam čujem ševa. Ja, sidio ševa. Hoću, hoću, Aldene, pa ćemo se čut. Hoću, Aldene i boga mi. Kad reče u kladušu? Evo, ajdi ne, brate, ako budem u subotu na večer imao. Onaj bus, u nedjelju sam onda već tamo. Ili u nedjelju ujutro, brate, pa sam popodne. Eto, sve zavisi. Uglavnom, vjerovatno sam u nedjelju tamo. E sad, hoću li biti ujutru? U nedjelju, u Kladuši, ili ću biti popodne. Zavisi ako krenem u subotu na večer ili krenem u nedjelju, ako bude u subotu na večer bus iz Sarajeva. Hajmo od njemu da ocjenimo outfit i da startamo. Ovo je onaj novi outfit, pa nije loš onako osmica neka za outfit. Hajmo, to je to, startali smo, idemo rokati. Tako da, eto. Kladuša is coming. Znači sad, ili nedelja ujutru, a uglavnom nedelja, eto, nedelja. Startali smo. Životom idemo rokati. Bacite like, Vasago, veliki pozdrav. Evo Emrah, taman starto sunce moje. Taman ga sine starto životom. Smil se čmart po live-u. Pa smije, nemoj samo pretjerat, brate. Jesi ti srki ušao da specaš? Enis, Enis. Jesam, jesam. Šta Enis ovo šalje? Šta to Enise šalješ? Nije ti teammate ušao! Aj, kako moj, farse. Je li ono Faris bi? E, jebi ga Sandi, brate. Idem, došao Saint onaj, ESO tamo pa... Životome. Idem da se upoznam s ESO-om nakon toliko vremena. Biću kod njega malo to i... Pa šta ima farse, brate moj? Evo Remo, evo moj Vasago. Radi se, brate. Roka se, lajva se, znači, ubi se životom, znači, dere se.
Nemojte samo puno. Oh, yes, Jackson, yes, bro. Ono, naš, Amar Steopalt i boga mi. Džemi, ovaj medan je bote, ali živ, čovjek, da mu požem. Jesi živ, jadan. Nešto mi je medan i boga mi. Šta ima kod tebe, Vasago, bratem? Kakav si mi kod čovjek? Luminator, fala, Luminator, bratem. Eh, samo da vidimo situations. Tiririririririri. Puuu, sine, sine Bože. Evo. Hvala ti, Dince, što je došao da pozdraviš. Jel se, ima li umora, bolane? Mora kaj neko i da radi. A vidimo ovoga fiče, ali što su skočili ovo? Gledaj kako su poskočili, ba. Heee, ništa, idemo vamo malo spektitati da vidimo situaciju. Ko dobi ševa, dobio. Dobio ševa, muham. Ševa dobio. Evo, Vegeta, brate, moj lagano streama se, brate, nisam ostreamao par dana, imao sam smrtni slučaj, Nana mi umrla, Vegeta. I onda, brate, moj, juče se vratio streamanju, brate, i eto ono. Lagano, brate, streamovi, roka, sad šta da ti kažem, ono. Inače, privatno sve, hvala Bogu. Dobro, mislim, eto, osim toga što se desilo. Ali dobro, to je sad neka druga priča. Onaj, eto. Ševa je prvi izvučen, vidjet ćemo sad poslije ovoga... Vidjet ćemo sad poslije ovoga šta će da bude. Evo, specam rosok. Da, da, i... Srce moje, drago. Šta veliš? Pa šta veliš ti, Jesse, jadan bio. Pa šta je... Ja bih spavao da me boli kurac čitao. A što, šta je bilo? Isto, čitav dan spavao, ili? Nisam, ali... A ni? Ovo sam do prije. Ja sam bačio sad jednu PUBG-a. Aha. Vijemo prije i to će. Aha, vidim, nema to, reko šta idem da čovjeka zovijem, bolan, reko, živ, šta je? I Roko, ja ono prvo live na trovu bio Scream. I evo sad i na YouTube, ovi kasta mi se rokaju. Obaveštenje, ovdje su god najprije došlo mi je, ja si najveći fan sam, i po četiri obaveštenje mi dođu. Al ne učiš, jel? Uge se spavao, jebete. Šta? I, javlo mi se već za akauntove, imam dobrih akauntova. Onaj, pa ćemo vidjeti, ne znam, konto sam nekad ga ranije ugasit kasnije. Hoće, Emile, bit će sad idući opet squad, brate. Ide ono squad, duo, brate. Idući je squad. Pa da snim, pa da... Za nedelju večer, brate, nekako. Šta da ostavim? Za nedelju večer. Za nedelju večer da ostavim? E, ja, ti nije problem. Mislim, ono, ako hoćeš sa mnom, to radim. A što, ne možeš večeras, jel? Nešto, ne mogu. Aha. Fu. Pa, na šta je, trebao bi ići ovo... Lagano ti, izotvaraj to, vrati, lagano ti sam ispičeš i boli to. Pa, to... Hajde, vidi... Da ne gledam, evo.
Pa dobro, hajde ako ne mogneš sa mnom šta otvorit ću onda ja sam pofatati ovo. Na što moram otvorit ovo večeras ili i sutra ujutro ako ne budu večeras ovi zato što brate, onaj kako se zove, onaj možda budem u nedelju u krajini već, ono kod ESE, znaš, ono što sam trebao pa nisam sad ovo zbog ovog što mi se desilo, ali bi trebao sada možda, znaš, pa onda neću bosa. Razumijem. Pa više si aktivna boso na trovu nego na YouTube-u, pa zato. Svakako, ljubio, oprosti mi, brate, prašta i... Ma ništa. Ma nema veze, ako ne snimiš, snimću ja sad sam i šta, mislim, ono... A, nema veze, šta. Sad bi ti nešto rekao, ono, znaš. Ja. Šuplja će biti. Tako da, nema veze, jebi ga, ako ne možeš, ja razumijem šta. E, samo da me followeš tamo. Oh, ću poleti. Ajde. Sad bi ti prosim pričut. Hajde. Ne mogu ću ja, da. Ja. Hajde. Vidi mi kamere, sine. Nešto zamutim, nemam pojma što ovo zamutim. Ma Leon ubija brate sa krozbovom, on znači s krozbovom, braderi. Ma nije boso, nemoj tako ba. Velid 60 sati, kaj boga mi. Šta im radi ovaj sa krozbovom? Gledaj, Zenubice. Ide Zenubica životom! HKU Zen ubica, ide Raša, Amko, Noka, Nosto, Tare. A nije, pardon, Tare je bio Noka, ovaj, a Ledvin je. Ne gasi, ne životam. A on sa jadan mora. Aj, ne mere, brate, tu. Ne mere tako, kaj, ne mere se tako naletit. GG za Taret, zamka. I za Tareta, dobro, bojicu tu su. Eto, boso, sine. Eto, boso, gorila, pozdrav, brate. Šta ima gorila? Ma ne mere tako ba. Ja ima preko 100 sati, ali zaboravio šifru na taj nalog. Pa ti Vasago, brate, sve zaboravljaš, brate, šta ti je bolan? De neki, imaš one, brate, da ti preporučim one tablete, brate. Čuo sam, mislim, ne koristim, ali čuo sam. Za memory, brate, u apoteciju odiš, brate, kupiš. Joj, daj to meni. Pa eto, samo apoteciju, brate, tu i... Evo gorila, brate, rukaju se kastami. Životome. Sunce moje, boso, sad si mi tu, znači, glavna i odgovorna. Ko te bolan mjutu? Ma, džeću te mjutat, boso, ba, džeće mi duša, ba. Moj vasag, ostarlo se, sine. Ostarlo se. Eh, ide Haze! Ma nema ovaj Haze, sine, gledaj. Muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš, ovim gradom... Evo speca Milorade, brate. Pa vidiš da se pucaju Milorade. Vidiš Milorade, sine moj, da se pucaju. Ne režu nokte, jebote. Šta sam specao, nego vidiš pucanje da specam. Ljubite, brat. Ja, pa onda se opet kempa. Ah. Tako ti je to ba. Aj, aj, aj. Ti Milorade neke naočale, brate. Ovaj memory ti neke naočale, brate.
Da me neš za sreću, da. A? Ja neš za sreću, da. E, mora i to. Jacksona, pa to ti je Jacksone kad srim snajpaš, brate. Rema, ako dođeš krajinu, moraš kupiti majicu ljuti krajišnice. Bio sam ja, brate, prije dva mjeseca isto u krajini, brate. 7 dana. Bio, brate, u Bihaću, Cazinu i Kladuši, pa sad idem opet, evo. Ali nisam tad kad sam bio našao tu majicu, brate. Morat ćeš me odvest, brate, gdje ima ta majica da se kupi, da kupim, brate. Kupit ću odmah, i tu ima na live-u ovdje, brate, da je, znači, obučem i to, znači, ovako odmah. Životome. Tebi ću boso. Kupit ću ti set. Za suđe, brate, ovo. Ovo što, ako Bog da. Svadbeni poklon. Ima dat jedan za kućenje. Novo to, kad to ide, to sve. Jedan svadbeni poklon. Kaže, Eris, da vidi malo kako auto, ako me, da ljudi očete ba, da ba ljudi očete kako muzičku jebo vas. Da vam pjevam. Dolazi za njima svatovi. E, jesi romantičan, pif. E pa jebi ga sad, sad još treba biti romantičan, nemoj naljutit će se vjerenik. Oj sine, glavna i odgovorna bosa na live-u i boga mi... Dođi, pa doći ću evo opet Emile brate, bio sam doći opet evo sad ako bo... Nadam se, sutra ću vidjet kad imam to iz Sarajeva i to šta. Ima Hasane kempira životom. Adine, ovo što ja nekad ovo djevojke pripazi malo sa modom, a ovako eto smanjio sam na 300 sati, brate. Boga mi, smanjio sam na 300 sati. Ne meli nešta ću, brate, omakni mi se. A! E se, puna na trovu. Šta? Pa sati. Pa tamo se ne računa, brate, tamo ti ono zamane, ono. Pa šta ću, brate, tako se poklopilo, došao ESO, brate, došao ESO iz Slovenije, brate, i eto da dođem. Sve promašio, brate. Muha je djevojka. Muhica. Rema, kad ćemo ja i ti jednom odigrat? Hej, evo ne znam ljudi šta će oču li sve rad kastome do kasnije i da idem snimati, brate, ovo što trebam snimiti, pošto mi je medeni skroz nešto tu. Aaaa, sine, a to je znači to. Stani, stani, stani. A tu smo znači. Kaj tu se krije to. Pa moram, brate, moram, zato što moraju mi ovi neki potvrt neki ispreko Gmaila i to. Harun King. Pa haj Harune, pita, ako se ne budem u neke to razumio, ima neko možda i slajvaj da je koristio taj neki mobitel. Vjerojatno pitaš za PUBG i koji je mobitel dobar i tako to, i zavisi. Ili si već kupio, pa nešto, ne znam, et pitaj uglavnom. Pa ne znam, Emile, bogam, eto. Prošli put nisam snimio klip. Ali vidjet ću možda sada snimim. Ko se ti ima?
Ma ne može se niko timat, brate, neće se Haze i Buhi timat, oni se inače ne timaju, brate, oni znaju da to, mislim, znaju svi da, da nema toga, to timanje i to. Tako da ne vjerujem. Da, da. Meni je pao moj telefon u pitanju, ja... U, 5.16. Pa otišao ti displej, srećo moja Harune. Moraš ga odnijeti u servis, brate. Moraju ti displej mijenjati. Otišao ti displej, sunca moje. dobar je, brate. S čime se baviš, Harune Kingu? Ma kontam ja, brate, sve, kontam ja, isti imat ću ja njega sa Kikom, brate, idući custom. Ti imat će se on, ali negdje drugo na customu. Ja ga, brate, kikam i on se tima negdje drugo onda, to samo polagano, ali neće se timat ovi, tako da, džaba mu je. Ba u štelom. S čime se bavite? Boso, s čime se baviš, srećo? Kome je pomoć, Boso? Šta Boso pomoć ba? No ne, da namažeš i šta da ti pomognim? Jebi ga, pa nisam pored tebe. Da sam tu... Namazo bi životom. Naručuje 21, ba ja, ba. Sve se nema, ide 21, ba. Prodajem pizzu. Jel li bogati boso? Kolike su veličine te pice? Ma evo, brate, nema niđe jebote. Ovi dole vidi razdvojeni, tu ovi se nešto dže, nema pucnjavi. Niđe bolane. Okay, ima Hasane. Uj, bosa. Haj, bona. Viš da ga bosa na 300 sekundi. Nemoj boso na 300 sekundi, jadna i ne bila. Rema, hoš pice, moja mama napravi dvije tepsije. Hoću Adine, brate. Hoću, boga mi. O, ja ću ti kupim tri pice. Al da dobijem RP. Nisam Jacksone. Ima mujić kid. O, Jesse, kidu. Ima, bratem. Veće, bratem. Leone, dobro, veće, bratem. Ja sam imao novo 20, svaka si je vidio, ja se kupim malo. Ma ja, bolan, sand ide to, dva, to malo i novi i to, tako, šta ćeš? Pa Jesse, ti ostali, brate. S čime se baviš, Sandi? Pa Jesse, mujiću, bolan, mujiću. Jel, ovaj mujić je skroz, znači, isto ono, naj... U mene su mehke. A dobro, pa možda su i kod ovog Adina. Jesu kod tebe Adine tamo mehke to? Rema, doću za 7 dana u Sarajevo, pa ćemo se vidjet. Može, Adine, brate. Može, brate. Slobodan Payne. Jesu, brate, kasnem za UC. Evo, i onda ovaj što će oset timat... No kao ovoga. Pa Jay ima logike. Haze botu jedan. Jel da je Hellboy? Hell, najjači nankeba. Eno, vidi se. Joj, buhal za i ti kod da si počeo tek igraš. Šta je ovo, ili ovo spec buga ili... Ma mehke su, znači ono na... Ja sam mogla jednu... Oču bosa i poga mi. Ma bosa najjača majke. Uskoro Jugo Mujić. Šta Mujić to nisam, ne znam brate za te neke. Ima Lione brate, ima.
Ima, brate, duo squad, ima, bit će tu. Ma, boso, tvoju bi tu picu probo, kaj nama. Oj, bože, dragi, vrati mi češko. Ma, Nanke, najjači, nemoj Nanke tada irat, bala, nemoj Hellboy, bala, misli će neko ozbiljno. Ja hoću bossoba. Ja ću ti se prebaciti. Ajde, prebacite se na trovo, sad će biti izvlačenje RP-a. Ali, morali su oni koraci uradit, ko nije jebiga. O, jes ti Hellboy naporan jebote. I sve neće igrat kasteme, došli igrat kasteme. De bolan ohladi bolan malo Hellboy. Hajde bebou, eto me bebou. Ko te bil kod mene? E, ono ti istekne muha, brate. 5 minuta muha traje, brate. Joj, bosa je. Joj, boso, znači, boso, znači, životom si boso, ko tebe, bosa nam je najjača, stvarno, moderatorica, boso, dolazim ti tu picu probat, Jesse Saki, oči moje, Adnane, pozdrav, Adnane, šta ima Adnane? Pić za mene. Ima i za tebe piceba, oj, šta ovaj, dobi 10 minuta na trovu, jeboli mu, joj, to be, jarabi, nemoj, ajdine ljubavi, oči moje slatke. Oj, šta mu brat sa... Nemojte samo psovat, molim vas. Znači sa sobom, brat, ovidite sve on. Joj, brate. Šta ima kod tebe? Nešto, bez sve. Znači, ljudi, na trovu vam se izvlači RP. Sada, još jedan je ostao sad posle ovoga customa. Imate moj trovo. Znači, na trovu je live. Sanele, Jesse, brate, Sanele. Evo vam trovo. Multistream je tamo. Znači, ali oni koraci što su se već uradili. Juš, to džokija izvali, sine, sad će to džokiju ukala. I sad će biti svega. Sljedeći će biti squad, brate. Idući je squad, ali prvo da... Tu. Pa nije problem, nego ja te pitam, hoće li boj ti kaj neću? Koliko će ovo kasnije, 15 sekundi laga. Kaču, i, ale ne završit ću, brate... 12 ili 1, brate, ranije da završim. Jest, pa nešto tako, a? Da završim. Da taj klip snimam za kutije, da ono mogu da vam otvorim kutije. Šta, bolan Harry preko štele? Ma nema štele, ba... Džokice, kako te ubio ovaj Spektra, sine, izvali... E, izvalio te... Makse, jadan. A pi, jadan. Boga mi te životom, evo Spektre, gledaj Spektre što se sad ovdje tu životom kempam. Alem, alem. A Bog da ga sad ubil. Jesse, alem je, brate moj. Oj, sine, da se protignem, dobit ćeš šaku. Nemoj, bola, nemoj, Hellboy. Dobro večer, dobro večer, dobro večer. Što smo se okupili, znači, ovdje životom. Okupili se našto tvoje. Šta ima... Sandy, brate. Tako da, ljudi, lagano, izvući ćemo taj RP sad još jedan na trovu kad bude. Sa onog starog akaunta mi skini sat, ako možeš stav na ovaj, ako ti je mrsko, hoću. Hoću, brate, uradit ću ti to zato što, kako se zove, tako sam i drugima prebacivo te sate, nije problem. Samo kako se ono zvao na onom je drugom. Trebamo skinuti neko moderator prebaciti. Izvlačio sam R1, ševa dobio, brate, da. Jel da je? Hellboy, šamar ćeš dobit, misli ćeš da te mrzim. Šta nije bilo, što nije juče bio... Harry, da je babi sise, bila bi deda jebote. Trebamo ćemo klasike igrati. He, brate, vjerovatno imam snimat klip, brate moj. Razumiješ? Imam snimat klip. Kasnije i ljudi će mi pospat ova neka djeca zato što u školu rane, brate, i moraju mi dat šifre i ono moram ući da snimim akauntov, imam danas ovo, znaš.
Hoću, hoću, Alene, vidjet ću. Sred ćemo. Ako ne sredim sad, javi mi se sutra preko dana, pa kad sam na kompjuteru, brate, pa lakše kad nije live sredim. Javiš mi se sutra, pa ćemo srediti. I moram klip snima, znaš, bit će customi, ovi će se završiti, zlače se sad RP, završit će se još ovi customi, to i onda da odem da snimam, da odem da snimam klipe, brate, znaš, imam, imam neki šest akauntova. Nedim, šta si rekao Nedime, brate, učesti Nedime i napisao, nisam ti ni vidio jebotem. Ne vidim Nedime, ni Jesse pisao, vrate, nije mi pokazalo tu porku, možeš opet napisat Nedime. Nije, boga mi nemam, ja ne znam da li vidi neko od Nedima gore porku, ja ne znam. Ta djeca samo idu u školu. Ma, samo Mehmede, brate. Samo u školu, brate, idu, niđe ne idu više. Rema oko me otkad nisam bio na live-u, pa rekao da uđem, nisi vala, ale me bio, brate. Rekao, ale me, boga mi, brate, dešava se ono svašta, ono, znaš, tamo, ono, znaš, ono, što se tu, ono, na, priča i tako, tu, ljubite, bra. Al, kaj je, dobro je. I veliki pozdrav za Adnana, ako gleda live. Ugostiteljska jedinica San Remo, eto. Vidiš, ima to muha te neke. Ma, boso, najviše, boga mi. Remo, ćeš dolaziti idući mjesec, odnosno. Hm? Ali, odsazim ću je oblasno. Pa ne znam, brate, ako do... Jest, ovako mi je Sandi sinoć pričao, majke mi zabrinjava me, nemoj tako pričat, ljubite, brate, ili... Rema Mujče Kidara, ma nije, bačinica. Free Nitro za Discord na Epic Gamesu. Čuj to, Bobo. Morat ću to vidjeti. Najjače, jer sam Jesse. Pa ja nikad drugu nisam probao. Tu je jedan samo što se malo prepo. Al dobar sam. Ma nemoj se Adnane bojat, brate moj. Samo ću ti reći, Adnane, brate, u neke stvari... Ono, znaš, brate, to uopšte... Razumiješ, brate. Ako nemaš dodirni tačak, Adnane, sa nekim stvarima, brate, bolje da ti bježiš od belaja, nego ono na, ako moš. Ljubite, brate. Mislim, tako inače i u privatnom životu, brate moj, ne znaš nikad, gdje, ko, šta. Ma, mislim, bez veze, nije potrebe to ništa, onaj... Neke gluposti, tako te stvari, jat. Mislim, inače ovako za i... Moj mato, se ne znam šta je. 3 mjeseca free! Doka traje, Bobo, to taj... Bo... e, boso... Ja, boga mi, ne smijem, boso, ne znam da li ti gleda, šalim se, ma boso, znači, ja volio bi ovu bosu, boga mi, uživo upoznat. Bosa jako, znači, kad kažem ono opičena cura, opičena cura, ali mislim pozitivno, ono raja, ako zna ono riječ, prijevod raja, ko zna, bosa, znači, životom. 24. juna ističe. Aj vidjet što. Nemojte mi šelu dirati. Čofi, brate moj, nemojte se ni zezati. Šela je maloljetna djevojčica. Pazite šta pišete. Ljubi vas, brat. Nemojte to da radite. Pol... Fema. A? Drogs je. Ja bola nije mi, samo sam je došla ova porka što si mi napisao ovo, razumiješ, da vidim, ja tražim gore, listam nema, brate. Jo, hitno, rane, šta va? Izgubio si akaunt, sunce moje, ko te to skemao? Nije me niko skemao, neko nušao na akaunt, ne znam nija kako,
preko noći. O, si nešta nekom išao na accountu u PUBG-u te da objavim story kako kupuje pa se jave taj. Aha, ne znam koga sad tog lika mora naš da vidim ko je pošto ima. Pa ko je to? I da. Ali i hajde ne mogu sada, aj ne mogu sada pričamo pošto je live, brate, znaš. Da ne ispadne prvo nešto ružno iza Rikija, pošto onaj... Ali ćemo saznat to. Ja sam danas bio sa Rikijem na kafi, uplaćivo sam mu rename i onda sam ga pitao i gledam ono Drogs, brate, u telefon i pitam i on govori da je kupio od nekoga account, brate, razumiješ? E sad on od kog je kupio, ako saznamo, brate moj, ali me, naš, razumiješ? Sad Riki je kupio account ko je tebe skemo. Da. Rekao je meni, ona, privatno imam sve onaj dokaze, Da. tražio 100 Da, eura, da. rekao je ne mogu dati 100 eura, ovo ja sam rekao, kaže može za 50 Da. tisuća. Ja sam danas na taj account rename uplaćivo. I čuo sam da je account kupljen. Sad čekaj samo da... Znam. GG za Emana. Jel ovo Eman, brat? I, jel je Ema? I Oma, brat. GG. Ma šta vam je, hajde ba, prestante se svađat. Ma dobro ba, de, prestante. Hajde Aleme, Adna, ne prestante, momci. Se svađat tu. I... Gluposti. Nemojte znači, ljudi, gluposti. Evo ga medeni. Da. Medeni, ajde otvaramo. Ajde, evo kad završim, brate, sad ću iz vas, sačekaj samo sekundicu da Medenog vamo, životome. Medeni sunce moje, evo da odigram još dva kastoma i onda. Hajde da izvlačimo, hajde da ljudi dođete na trovo da izvlačimo RP jedan. Ništa. Hajde dođete, nemojte se ljuta, ali mi je baš najdraži. Ljubite bosa, Rema i Boga. Hajde, čućemo se Drogs, brate, to pa ćemo, ako saznamo ko je taj čovjek, pa ćemo... Evo vam trovo live. Ajde. Armin Gegić, veliki pozdrav. Kakav, sjećam se... E. Ne možda spuca. Ti znaš ko je taj čovjek. Sačkaj, samo da objavim vamo, da šerujem. Joj, znači, još dva kastama i otvaramo, znači, brate, bit će Sanhok oba. Znači, Medeni, brate moj, bit će oba Sanhok i Squad i Duo i onda idemo otvarati akauntove. E, evo izvolite ljudi, kucajte plus jedan. Ne, ima još džinse. Ima još, bratem. Evo, kucajte ljudi da se prijavite za ovaj. Ajmo, kucajte. Hoćemo, Medeni, brate, srećamo, ljubite, brat, hvala ti. Mislim, Medeni meni uvijek pomogne, stvarno. Inače mi pomaže, Medeni, brat moj. I te kutije otvaramo, inače, onaj challenge, on i ja, to zezamo se ko će dobiti više boljih stvari na akauntu. Skupite, ljudi, znači, možete vi koji ste na, i na YouTube-u i na Trovu, vamo, onaj, znači, skupite kutije, premium i klasike, možete da dobijete UC za otvaranje, javite mi se, kad je god novi premium, inače po dva klipa se snimaju po šest akauntova i možete da osvojite UC za kutije što vam otvorim na akauntu i tako to. Imate story kod mene. Možete da story pogledate, a? Dođi neka MK, dođi spin, oplaću. Doće Godzilla, brate, sada. M4 Godzilla dolazi. Slična kao AVM. To ću ja sebi otvarati. Spin Godzilla, a M4 dolazi. Treba sad nekad uskoro Mogu si da meni, dođe. znaš, remo. Šta? Mogu si meni spinati. Jel da je? Ali, ja ću to platiti, koliko treba, 150 eura, tako nešto. Ma ne treba toliko. Oh, 400 eura.
Oj, sine života. Imate bos, ali ne znam jesi korake srce moje uradila. Ne znam jesi korake. Kontaš, ne znam jesi korake uradila. Pa zato. To vam je ovo što vam je, vidite ljudi, bilo prije 7 dana. I to je do 6 juče bilo. Mislim, ko je uradio, tad uradio. Ko nije uradio, jebi ga. Razumijete? Evo vidite ljudi, ovako ja dobivam ovo stalno po 20 poruka. Mislim, ja razumijem svu ovu djecu da oni nemaju i to sve, ali et... jebi ga. Baš treba... Ema. Ha? Šta... Što će ti Gonzilem kad imaš ledeno, brat? Pa onako malo i zbog materijala i tu. Čuj mu, hej. Može, nema veze ubice Merica sa customom, brate. To je samo ne... Samo sa onim klasikom, to klasiko naj samo. Jeb ga onda ako izvučeš, šalj dalje. Ma ja, izvlačit ćemo za 2 minute ljudi. Za 2 minute izvlačimo, tako da znate. Za 2 minute. U 11.15 ćemo izvuć, roka ćemo 2 sanhoka još customa i onda idem s Medenim da snimam ovaj klip. Ma bosi ću ja giftat životome. Ja i bosa kad se vidimo na kafi ide bosi RP životome. Dže da te upacim čofi, pa moraš čofi da dođeš na Discord ukal čofi. Moraš ukal da dođeš. Ajmo da vidim što je rom. Znači u 11.15 izvlačimo, morate kucat plus 1 na trovu ljudi, na trovu. Remo, znaš sam jučer za tvoj live spale 2 kutije cigara. Nemoj pričat, ujebote, hoću boso čim se vidimo u tešnju. Sad ovaj, kad legne auto boso, dolazim u tešanje, eto. Kada auto legne boso, sad ako Bog da uskoro ovaj mjesec ili idući, eto me boso za tešanje. Ja Remo, kad položim dolazim kod tebe. More. Ima, drago, još. I moraš me voditi na dobreće vape. Hoću, brate, moj u Sarajevu, znači ima par ovi, gdje su baš dobreće vape, tako. Znam da su... Da, boso, da, boso i boga mi. Reku Remeši. Ma ima vas ljudi, svi ste tu, znači koji god ukucao plus 1 tu ste. Šta uzimaš? Pa ima Aleme Golf 5-ica ova jedna, sad mi izašla. Pa trebam sad s bratom, čekam brata da dođe iz Francuske, onaj, pa da to vidimo, Golf 5-icu. Izašla jedna Golf 5-ica, dobra, pa da vidim. Gdje meni tražio da updateujem sistem i izbacim sad... Ma imame. Hoćemo li ljudi... Ajmo izvlačit, idemo izvlačit. Sačkaj sada, brat, izvlačim RP. Bože, pomozi! Ajde, gifto sam 1000 maja. Da vidimo! Eman 2269, ovaj, ne znam je li uradio korake, ali eto, nek mi napiše je li uradio korake, ali ne sad korake, nego korake tu, na moj Discord čofi. Jes, na moj Discord. Piš tamo na glavni chat da ti dadnem rolu. Nema ovo. Da vidim. Eman, evo me. Hajmi se Emane, javi brate da vidimo jesu li ove prije korake uradio, ako nisi sad uradio i to, pošto sad ne važi brate, to je bilo ovaj giveaway, to. Pa na Insta, vidiš. Evo i Bose vamo, i Joki bio vamo, i Kerim i... Na Insta.
Haj, javi mi se. O, da li bi me volela i da nemam keš, ovim gradom hode živi leš, zbog tebe... Evo ti čofi i role. Eto ti čofi i role, samo u... Evo, sad ću te ja prebaciti. Eto, čofi tu, sad ću kada sam da vidim ove... E, kako se zoveš, reče na Instagramu, brate, da mi se... Nisam tagovo, ne, nisam, nisi tagovo, e, ništa, idemo dalje. Ako nisi tagovo, brate, idemo dalje. Ništa, idemo onda dalje, nije brat tagovo. Ništa, brate, ema, ne. Žao mi je, idem, cura me zove, pa se čujemo kasnije. Hajde, Aleme. Hajde, hajde, Aleme. Brate, sretno. Ono, po 60, oma, javite mi sa ti teammate. Eh, hajmo dalje, ništa, ema, ne, brate, jebi ga. Ako se nije uradilo, idemo dalje. Žao mi je. Jao, sine. Gledaj ovo drugovnik, volim te, brate. Znači, znam. Je ušao na live. Strong. Jao, sreća mojaš. Ide strong životom. Ima li mi stronga tu na live-u? Nema ga, jel? Ima, evo ga. Ima, tu je strong. Ma tu je strong stalno. Aj, strong, javi mi se, brate, na Instagram. Joj, strong, ševa i strong, eto, hajde. Fino. Dva koja su stalno strong, tu dugo. Strong, ne treba RP, daj meni. Eh, strong, džidom ovo, disk, ova Instagram, čao, čao. 3. juna je postavio. Ma sve je strong uradio. Znaš šta, trebaš sve. Ma sve je brat uradio, sve je to strong odradio. GG, boga mi. Ne, 22 RP-a mujču. Juče je podijeljeno 20 RP-ova. I večeras dva, brate. 22 RP-a. Ovo je Hitman dao sinoć još 2 RP-a. Ja rekao, hajde izvlačim večeras da ne bude sinoć sve. A sinoć sve 20 RP-ova podijelilo. Tako da, znači Strong nam je osvojio i Muha dobio od Erosa gratis, da. Eros davo 5, Muhi 6 i Sečo davo 5 i ja davo 10. I evo Hitman dao 2. Nije 2. Bilo malo prije 1 i evo sad bio, brate, 1. Ništa, to je to, on je postavio story, to šeću, sve prati, to, znači, samo ID, brapice, i to je to. Evo, ovdje isto označuje trojicu, strong, to, evo, vidite, sve, znači, sve ima to. Ja i strong se pratimo to odavno, znamo se životom, i eto. Eto, to je to, GG. GG, idemo kasteme da rokamo. Idemo kasteme da rokamo životom. Pa ću ja ovo kasnije sa strongom da odradim. Samo da stronga upišem isto ovamo. Botrix i Botrixa da ugasim i samo da napišem vamo strong. Strong. E. To ću ja njima srediti poslije lajva, večeras. A mi idemo, ljudi, da rokamo sad još ova dva kastema. Znači, specat ćeš ti sa mnom, jel? Uću. Ovo nije specat, treba. Ma ja, Dine. Ma nema ništa, bolan, kod mene je fake. Jedno, svih 20 RP-ova imate na storima. Koji su podijeljeni odmah. Znači, svi koji su sinoć izvučeni su dobili danas po 690 na svoje akauntove. Nema kod mene, brate, prevare, ja, brate, možeš, Sandi, eto, ti, Čofi, nema, brate, kod mene nikad prevare, ja, brate, što radim, radim sve i javno i sve se vidi ovako i sve bude odrađeno, brate, odmah u sekundi, tako da, kod mene nema nikad prevare, niti je bilo, niti će biti, brate. Jel ja, brate, sa halalom dajem sve? Idemo... životom.
2, 3, 1, 4, 1, 9, 4. Boso, neka te, boso, boso, neka te. Cifra uvijek ista, jel? Jest, brate, Čofi, jeste tu. Ja ću ti otvor spektid kad uđeš. Evo, Čofi će nam malo sad pričat, komentarisat životom. Sačekaj, samo sekuncu, evo, otvorio sam ti spektid. Ali ne znam da li te imam na ovome, ja ne imam te, a imam te, a i Vajtač ovaj ovdje koga imam ovako. E što sam prebacio. Ček, ti imaš dva akaunta, brat. Ja, Jackson. I ovo mi je Koreja, brate, Čofi. Ovo mi je, brate, Koreja što kupujem ono na 30 dana, što pravim skrimove i ono, to sve. I ove custome, a na globalu igram one lokale, ono, moj akaunt onaj pravi. Početka. Znam onaj Jugo, onaj Jugo. Jest, je, taj. Nek ne ulazi u naš slot, pa hajde učite vi se prije, slotirajte to i to. Života, teđa česka. Aha, stani. Ajde. Kakva ekipa, Strike, Hellboy, Nanke. Da. Šta ima Admire, brate moj? Vrema da je Instagram onda poslije. Ozbiljno. Ma hoću. Evo hitmin izvukao sam, brate, Ševa i Strong dobili. Ova tvoja dva RPA. Hare, pozdrav mi Čofjela. Da. A ja nisam učestvovao da ja sam sjebi. Da, ne. Ništa, ti kad budeš ti 30 eura, ja ću te poslat. Da, ne moš mi to raditi. Evo Hasane ima, brate, evo Hasane popunjeno, brate moj, pošto samo dva mjesta sa globala, ovo je, ovo ne vidite vi, ovu Koreju, ovo, jel, ova mjesta. Jel, ćer, ja vam reći da je sve namješteno, nemoj tako. Ma samo se začas, brate, slotirati tu i tu. Hajmo ljudi, igramo custome, Sunhawk squad i Duo squad. Ozbiljno. Eto, tako da. Dobili su momci životom RP-ove, završili smo, eto taj giveaway, završavamo sa 22 RP-a. Pa daj još malo. Daj još malo. Šta ima, Dino mi mene nije. A evo, brate moj, bio Scream, pa evo igraju sad custom i tako. Team 18. Koji, moj. Hazard Scream si... Aha, da. Igrale su i Alfe isto, dobri su bili. Pa igri imali sam su. Ja, kaj me nisi vidio. Sačekaj, ti sigurno na jedan game, jel, prvi? Pa da. I ja sam igrao, ali me niko... Miramar su chicken uzeli. Striko, Daki, Helbu i Nanke, ma nema životom ste majke. Ma botovi. Jebenica ste. Čim je Helbu i tu? Da, je ovo dole, ovaj team bot. Red ratnik, cheater. Onaj red ratnik, jesi ti red ratnik? Nemoj se ono, sunce moj, onako više da se timaš, ljubite. Mislim, nisa timo, ali si išao da se timaš, ono, tamo da se... Da te ne bi mama Ladog ljubila. Nemojte. Nemojte se, ljudi, zajbavat. Skače, brat, tamo iskuće na kuću onoga da ga ne puca. Ubio se čovjek, Nemoj da me ubiješ, brat, treba mi 60 cazar i ne... A ona ga tamo puca, ga... I na kraju pobiju ih, ubiju ih. Rema. Mislim, oni... Ha? Kako hoćeš da ti ja uplatim ovo? Kako hoćeš da mi uplatiš, brate? Pa možeš li preko, na YouTube-u sam live, ili možeš super chat ili PayPal? A, nemam PayPal, nisam ga još napravio. Aha, a možeš li super chat? Kaj imaš PayPal? Ozbiljno. Jer znaš kako onaj, ako ti budeš preko, jer ako budeš, pa to moraš duplo ti, jest. Eto što uzmu, ali što i ti moraš. Ma da. Znači, skuplja pita nek tepsija, što se kaže, tako da ili preko super chata ili preko ono. Pa nije, je. Skuplja tepsija nego pita bura. Vidi ga, neće niko sa njim da igra. Koji Laza, brate?
rekla mi Melisa da će mi objasniti kako napraviti PayPal i... Joj, to ti je lagano, brate, tamo uđeš PayPal, napraviš account. O jeste, ona meni rekla, to ti je samo napraviš i to i to. Dobro, onda moraš povezati. Samo tvoju karticu, brate, samo tvoju karticu posle povežiš. Ali moraš da imaš internet karticu. Tim... Internet, a ne po vizu, master... Jeste. Da. Kod mene je, na primjer, vizina. Ne može master, ne može. Ja sam prije master imao i nemaju više ugovor on sa PayPalom, nego vizinu moraš. Znam da se, Dina ne može isto na Dina kart. Tu sam ja imao. Još vizinu. Nisam mogu. Moro imaš vizu ili ne znam što još piše. Da. Ili onaj American, onaj, kako daš, ekspres, da, nešto. Da. American. I onda moraš nukcaš tamo kad povežeš, to linkaš. Ono i bani, ono moraš od kartice, to moraš u banci, onda ti dođe ko, čekaš 70 dana, potvrdi. Oni meni duvaju 70 dana. Aj sad ćemo startati još malo. Čekaj, ti to imaš. Idem ja da skuvam jednu kafu dok ne počne. Panda, brate moj, jedna osmica, brate. Aj ti otiđi sad na YouTube. Napiši sad ćemo. Remaba. Vidim, jel ti imaš super chat? Imam ja super chat. Uživo? Ne ti, nego ona. To stisni, no? I stisni ovaj dolar. Šta boso srećo? Mam boso, ti sve možeš. Ajde, sad ćemo startat. Team 6. Startaj 53. Uj, gledaj mujča sine, vidi mujču, to vidi mujč životama. Pa hoćeš da probam, imam master. Kaj imaš? Imam na master. Rima, ono što si rekao da napraviš... Meni treba... Ne mora, brate, biti, haj ninja ulazi, brate, ne mora, Wolf, ne mora, brate. Koliko ti treba? Koliko mi treba? 20 eura, jel je? Jest. 20 eura. Rima, možeš li izaći s tim da samo pitaj, bro? 450. Ako vi mogu izaći, ali ja ću sad startat, brate, ja previše čekamo, brate. Može preko mog. Kaj pa, preko tvog? Boso, možeš. YouTube, to mislim. Da, možeš. Nemoj stiskat, a sad si stisnula četiri... Poništi. Aha, moram promijeniti. Da, super chat. I... Ajde da startamo. Još. Još. Pa to ti je više. Evo 20 sekundi. Čekaj, koliko? da. Ne, piše ti zato Wolf, zato što nisi izvučen, brate. Zato Wolf. Kontaž. To ti je kao nisi izvučen, brate. Ma naš, meni je buz. Sad Rema, ako ti dođe donacija na YouTube, to je od mene. Dobro. Kontuza. Start, hoćemo li ga životom? Startat. Od čega? Pa od App Store. A vidiš da se tu vrti? Od App Store, Lozinka. Od... Pa za koliko ćeš Ilija, brate, čeka se već puno Ilija, brate. Moram startat, brate. Čeka se puno, boga mi. Ko ti je jebote? Od App Store, ček da se ja mutiram. Ma ne možete muha Nikola banat, brate moj. Nema moderatora Nikola tu. Šta vam je ba? Šta se svađate bez veze? Ne znam što se svađate. A? Treba to od Play Store, Lozinka, ili tako nešto sad. 10 sekundi, haj brate, čekam te 10 sekundi da uđeš i da startam. Nije ništa psovo muha, nego sam napisao ako imaš muda da banaš, eto i bosa ga. Mislim, nije ga ni banala, nego ga stavila na 300 sekundi, ono. Bruda, deki kaj ovoga bot, kežo, TikTok, tu. Što? 19. level. A dobro, možda nema ništa. Može tek. Selam, mama igri. Selam. Jel ušao ovaj samo? Jel ušao samo Ilija? Ušao. Ajmo. Aha. Pa to ako oko nacionalizma ima, to samo isto ostaviti. Tu i neće više. Čuj Wolfa, brata mog.
Ajmo sam kod nam još. Izvukli smo Ilija, brate. Izvukli. Šta ima mama igre? Kakva si mi? Jesse kikaše, brate, pozdrav kikaše. Berlin, veliki pozdrav i boga mi. Šta ima Berlin, brate? Nije bossa fake account. Nije Jacksone. Nije oči moje bossa fake. Žensko je Jacksone. Jel tako da si... Rema spezujem onog bota. E, tu sam, braću. Stigu sam. Jel počelo? E, jesu je sve počelo, evo ti. Života. Dobro je. Ma evo i... Trude se, mama igre. Boga mi. Mama, to se hoću, brate, ali sad ćemo vidjeti prvo... Bootcamp tu oko će. Rema, ti vidiš od nekog bota? Ništa, kikaše, brate, osvojio si RP, sinoć, brate, na giveaway. Koga vidim, kik... A? Bot... Zove se na početku bot nešto. Ne znam, brate. Bot Keza, TikTok je tu. To. U boga me, ovi iskočili bootcamp, evo. O, brate, pun bootcamp, evo ti kao. Da, evo, ovi su naše, evo, skočili vama. Nekada. Evo, čale, ubio nekog vampa. Snow vamp. Tu je čale, ne? Upaj. Ljeto, more, nema se vremena. Aha, ma ja Berlin, brate. Moram sad i... da gledam. Hvala, mama igre je Sheila, hvala i tebi, šta ima Sheila? E, eto, boga bi nam Strong i Sheva osvojiši. Ova, još dva RP-a. Rema da ti samo pripazam na TikTok. Ma, brate, nemam šta sad pripasat, ne mogu i... Ništa i da ima, ne mogu mu sad ništa uraditi. Ali evo, brati, ovdje na bootcampu. Tu si trebao da kažeš da niko ne čuje, brat. Možda spet sa skompa. Pa ugasi, ako ima nešto. Ma ne veram, vidim, aj ne znam gdje se nalazi. Ma i ja, mislim da znam ko je ovaj Kezo, da imam možda mu evo novi akaunt. Zato što znam onog jednog Kezo što je bio prije. Vjerovatno mu je novi akaunt, čovjek koji... Ma ja, ma niste. Onda je, brate, cheater, evo ubiše, on bi, brate, sad riješio ovaj bootcamp. Dok si rekao bootcamp, znači, izokretao bi se sebi i pobio da ima, da imao cheat ili nešto. Ne bi oni sletili. Ne bi ni, jeste. On bi to, brate, poredao, znaš kako, brate. Ima nekih i malih level akauntova, ali normala su, nemaju ništa. Nego je to jednostavno, ili imaju novi akaunt ili nešto. Dok drugo ima je. I next, da li će rešiti challenge-a? Ide i gas. GG za Nexa, iako ga nije ubio. Ajde Nex, ok Nex, ubri. Ma sve bossa, Rema tu, Rema FBI. Eno, Denis, pa to, Denisa znam ja, Denis eno na live-u. Ja sam Kezo napisao sam odmah da mi je novija, pa to. Denis znam, Denisa, brata. Ali mu puče glavica. Evo, striko nokan. Zaletili se momci. Dali. Ma nema Wanted, ma nema, znam ja Wanted momka. Znam ja... Kezu, brata, nije, nego novim akaunti. Kupu, Next kako i vrita. Evo i nanketa napišu. Au, sin. Malo su ih ovdje, malo su u crossfire-u nekome. Ovo je neko. Ovo je mojic. Evo, soul ostao vamo sam. Ništa, brate, odo ja da spavam, šalijem te ID na pač ti... Aha, ja, ti sam meni oma pošali, brate. Tu. Tu ću ja posle live-a, brate, kasnije. Ne psuj, bre. Šta kaže, Jackson Rema, brate, moj teammate se na cave ovi... Ide i Hosan, kaže moj teammate. Piješ, Hellboy. Ma ja, prodao, brati, ne igra.
to je to, ba. Hvala ovoma za mane, brate. Aneksije... Ubi Soula. Aneksije s ovima, s Hazetom i sa Buhalzom. Da, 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 Daki... Uj, Dakija, sine. Uhuhu, što i središe, sine. I Hazeta, no, evo. Vidi, šakama ga završavaju, Hazeta. Jaj, Daki ga bi šakama. Ostoji im Nex. E, sad i Nexa znači... A ne mogu ga sad ja. Ostoji sam Nex, jes, ne mogu ga šakama završiti. E, da li će Nex rešiti 1-4 svoje time i druga ekipe? Vidjet ćemo uskoro. Duoj. Vidi ga, vidi ga, vidi ga, vidi ga. Pucaj, pucaj, pucaj. Šta, šta? Au. Vaj noko sam noko, sebe najke. Da. Sa kim ja delim mesto u klanu. Vidiš ga? Vidim, ja spacam. Pa, da, Didi, Dakija. I pa da tu ekipa Jugo i Sport. Od takozvanog Jugo Nexa, brat. Jednog od najjačih balkanskih igrača. Rema, jel ti došla donacija? Nije, brate. Kad ste poslali? Jeboti, pa smatra, pa sad. Aha. Pa sačka, možda ima neki... Nije još mi ništa došlo. Bogam, gledam i Streamlabs-a, vidiš na live-u. Jeste, preko čega? Mater. Super chat. Aha, pa sačka, ako ste sad kliknuli, možda ima malo neki delay. To nekad super chat. Možda, sačka, ne znam, nije, još nije ništa, evo. Pošto ne pjeva ni... Skinuo je. Hajde, ja se nadam da će... Evo, gledaš live, nije ništa izašlo, pa pjevalo. Ne znam, da. Pjevalo bi, mislim, ono. Mato, sasio, mato, sasine, što ga ispreja. He, neće ismare bit, brate. Neće bit, sad ima još jedan custom i moram gasit live. Imam, brate, da snimam klip, brate, kontaž. Prema da vidim se ogromno brzinu. Jeboga, jel baš nešto važno? Ajde, nek si imaš dobro. Sačkaj. Možeš ti što. Šta Lila, jeboga, Maki, hvala ti, Maki, brate, moj na manama, sačkaj da vidim. Stan da vidim Laksandija, brate. Koji kurac. Salaman. Aha. E, a mi to idemo Sandi, brate, privatno. Evo, sad je došlo. Šta je došlo? E, jest, evo ga. Ti došlo? Jest, da. Da, da, sad je došlo, da. Da, sad je došlo, da. Da, da. Vidiš da ima delay, kontaš, ima delay, pa zato. Da, pa zato. To je to. A ne, ovdje jednostavno možda... 20 eura. 20 eura, Admire. Ljepotica bivsi... Remo, jesu me spreći danas, jer sam okolika potrebno jedna razine. I ne čujem te sad od donacije. Ostani dama, tako te znam, i čuvaj se. Ja ću i dalje živjet po svom, jutra do sutra i bit će i lom. Ovo ne mogući. Meni je srce samo u tvom ostalo. Ne, ovaj gdje su još brdova ne mogući. Sve u njega išlo, svaki metar brate. Životom. Da se zahvalim bratu Hitmanu još jednom, ovo je za ova dva RP-a koja je on dao da se izvlače za giveaway koje sam malo prizvukli. Hvala ti Hitman, brate moj. Došlo je sve, znači delay ima. E, jese Hitman prepogaj. Že neće? Uzeli pare majku im njihovu, a niđe. A ima delay, vidiš, ima malo to delay. Dok prođe, znaš, čeka se valjda minut, dva, ono, kad ti pošalješ, tamo ti piše da je odšla donacija, čeka se vjerovatno, ono, minut, dva dok dođe. Dok obradi. Druže. Tu, Arnese, pozdrav, Arnese. Čuj, ne znam, čuj, me zajebalo, što dakle? Dokle, nalik skinuo. Ko te skinuo? E, ja kažem da je naravno tu bio, brati. Ovo ne mogu. A koji, kako se zove? Andrej. A, Andrej Bosanac, da. Oni su oni Fireman što su bili. Bosanac i onaj Andrej.
Da, ali ako se sjećate iz kvalifikacija Balkan Lige, što sam. Ovako ne puca ni Vito, brate, četvrko. Pucam ja to, gledo. Moši me pitanje, o da li bi me volela i da brate, ima i naši neki što bi moglo pucat tako. Ne moraju samo stranci pucat. Ne, što ga skinuo neradno, brate. E, nisam me tu upratio, ovo sam vam onaj... Ima, znaš kako naši Balkanci pucaju tako. Maš ne, hvala, brate. Kad upale konfing, onda pucaju tako dobro. I dolazi ti indesijen sleđa. Jackson, odmah, brate, da bude ono, uzmam papir, zabacujem kjes, uzmam papir, pogled, znači, gore, lig se baca, kaj... Ima što je raspodijelio, brate, ti indesijen. Muči me pitanje, o da li bi me volela i da nemam keš, ovim gradom hoda živi leš, zbog tebe noćas nema... Arnes Smajović. Arnese, hvala, brate, na subscribe-u. Ne sjef da je čestili. Kaj čelavo, česti čelavi. Čelavi. Meripula Balkana zove Čelavi. To su ti admire bili, brate, kompirči da se, da se naručuje, brate, moj muzika. Nemoj sparte sumnje to tamo. Mislim, neko igrač, ali... Pošto, brate... Do... Pa sad Cerki ne može ništa naručit, brate, to je prije bilo. To je prijem. Kad će za Matrix, evo igra se, brate, već treći game, ima još jedan, brate, duo sam hop. Od malo prije se igraju, brate, od pola deset se igraju. Tako da ima još jedan. Kaže, joj, taj najjači što prepričava paca vazama, i da. Šta ne čeki, baš nema nikoga. Boga mi ga noka. Znači, noka ga brapinja životom. Alo. Što ne uzmiš MK-tare. Izbaci mi internet. Ej, jebi ga, tare, dok je reloadu. Ej, sine, et. Lord Jack Shield. Ma navi, Emilo. U Kenjalo ga da nakon nek se ono. Emilo, navi. Čuj, navi. Ne, zeri, navi. Meset, navi. Iz CS-a. Što je? Na šta je fazon, brate? Moram, brate, ovaj klip da snimam, Lione. Imam još taj jedan custom da odradim, brate. A, brat. Koga ubio ovom? Nerma. Nerma. BH Nerma, ide Nerma. Nerma, Nerma. Tebi baš dobro ide ovo čitanje, vrati. 12 kilova, ljudi. Nervino, majke. To je ono kad ne gledaš, je ono... Ostavim. Lucky, ima Lucky, evo još jedan, brate, duo. Duo Sunhog, brate. Obojica, obojica, Matrix. Obojica duo, brate, kovina obojica dobiju. Jet je Hellboy Rima, tu je, brate, evo, na trovu je, brate, Erki. Pošto je meni je live i na trovu, brate. Sad su igrali, brate, custom, evo. Samo su ih ubili, jebi ga u bootcampu. Ne on više Hellboy, on je sad Hellgirl, brate. A, nemoj pričat, to nešto novo. Gay boy. Hellboy devojčica, ja. Očudim se, brate, laku noć, pa ćemo se čut, brate, sutra. Alive desk, ljudi, brate. Ovaj Naruto van zone, brate, gledaj. Da. Uj, krule ga. Svi su van zone. Kole ću mi, krule, kole. Vidi Stefan. Vidi ove dole, brate. Što ovi rade, brate? Šta je ovo, brate? Ovaj Stefan, druga drža glavom u dogu. Vidi ovaj, on ne može... Alo, on je... Ko se timo? Povi dole, brate. Pa nije se niko timo pucao, ali se. Ja i gledam. Ne, ovaj se hilo, brate.
Pa dobro, ali je bio nokan. Nokan je bio, ali morao se healat zato što onaj... Bio low HP bio. Da su onaj drugi healo, prebacio sam nešto. A, nije. Prebacio sam. Rambo 87 Srb. Sad će Rambo da ih pobije, brate. Druže, ovo neki anime fan. Taktika komarac, brate, pa i sad. Rambo omri da puže i ima... Mavi će uzeti gore što su zonu ušli, oni uzmaju ovaj chicken 100%. Nem se ti opod greće. Mislim, ne mora značit, ali... Šta ima ovom dropout? Kako da vidim šta ima u dropu, Remo? Pa ima, klikneš na njega, imaš spectate. I kurac ima u dropu. Neće, brate. Ovo mi nema ništa. Aha, hoći. Ovaj je luta. Da. Vidi, ovaj neće ni da mi ovaj neće da klikne na ovaj. Uhoće, ovo mi ima, ima groza da daje ovo. Šta znači ovo root? Tačno vidiš, aha, dakle iš avion i odakle on jest, to. Jeste, odakle sa ruta. Kuda su se kretali? Marihuana, brale, veliki pozdrav, hvala brate na maname i na followu. Ko je taj, ovo je Čofi, brate Amare, u kalu. Botina. I tamo Čofi zada jezrte PUBG. Čofi. Latiću, hvala Latiću, brate moj na manama. Dva snusa. Kako, nisam te čuo šta si rekao, brate, Rena. Jo, sine, nermije što ispreja Jokera i Maršala, gledaj što je lovi i ostavilo bojicu. Eno, mrtvi. Znači, životom se ne znao da ko će uzeti. Još u C, ovih kilova isto imaju po tri. Kumašine, hvala ti, brate moj, kumašine. Hvala, kumašine. Za svaki, čujem ti sad. Rek ti kažeš. Ode i Rambo. Brat, ne more čitati, ja dva snusa u usti imam. Šta imaš dva? Snus, ako znaš šta je. Ne znam šta je snus. Gdje sam ja, gdje sam. A to će... Bosanska reč. Ne. Ne, brate, francuska reč. Koja, šta? Snus, ne znam šta je snus, brate. Mislim, znam sigurno šta je, ali ne znam sada kad mi kažeš snus. Translatuj mi. Ej, bih ga čekao da Google Translate. Boga mi, aj života mi drago. Ma nema ovih. Uj, nerma nokana. Uj, GG chicken. Chickenzi nam je pao, odarali su ovaj game, znači ko imao najviše nerma i best. Pa dobro, to je to, 6. GG, meni UC, GG svima. E, hajmo ljudi duo, idemo duo Sunhawk. Idemo duo Sunhawk da bacimo još jedan. E, ću se da ove pobijemo na bootcamp. Evo, brate, ću se sad što kazati. D, 2, 3, 8, 4, 3, 6, 7. Hajmo. Hajmo životom. Izvolite. Samo da ja ovdje pošaljem ovu notification. Jesi tu, Čofi? Tu sam. Evo, sad ću ti pokazati. Hajmo, Jesse, Andrej. A jesi ti ovaj što ste sad igrali squad, što ste vinali, Andrej? Ma jes sigurno. Aha. Znam kako se uzim. Hajmo ljudi, životom upadajte. Jel stigo ajde, Remo? Jes, da. 2, 3, 8, 4, 3, 6, 7. Ček. 2, 3, 8. Šta sam ono rekao? 4, 3, 6, 7. 8. Ajde, idem da igram s Nexom duo. Ajde. Evo sam. Ja ću ovdje.
Invite životom. Ajmo, upadajte, rokamo ovaj, ostao nam je duo životom. Samo da ja ovdje... Ljubit ću mi invite. Ozbiljno. I pojeno še igrat. Okej, ma neću. Ma neću, ne da ih. Hajmo ljudi, duo Sunhawk i bogami. Od kad sam počeo raditi, izgubio sam volju za PUBG. Ja je sidio kako to onda pro, odmah. Ma beš, a kaj kada jaš nikad vremena i kaj? Pa to je onda umoran, dođeš, nije ti ni... Ma da. Nije ti ni do sebe, a ne da, da igraš. Igrcu. Odmorim, zapalim, bla, bla, bla. Vamo tamo i, da. Nekim popričam, prođe ti vrijeme i moram spavati, ili sutra opet radit cijel dan. Jeste. Jeste, bio je, ali su osvojili Best i Nerma. Best i Nerma, oni su imali najviše killova u vašem skvadu. Team 5, Admir, Team 5, Team 5, Mirhad. Evo, Stardog se napuni malo. Je li to običan custom ili za UC? Ajde, onda ću igrati. Lile, Jesse Lile, brate moj. Inače, inače da znate, skvadovi koji su za UC, znači skvad koji vina, dva sa najviše killova u tom skvadu, dva igrača, znači osvoje UC. Team, team 6, Levi, gledaj Levi. Gledaj Levija, sine, gledaj mu, gledaj mu Tola. Ma nema, savsim je Levi, 34. Kako se ti zoveš? Zenubica. Zenubica. Ajde sad uđem. Uzmi se prepast kad me vidiš ovak. Mislim, davio sam pa ovdje bilo. Šesti dan. Jel se igra na win ili na MVP? Na win, na win. E, kad mi uđe neko ti. Čekaj, Stivo Tofadović, ako stani. 2, 3, 8, 21, 35. 4. Ma Laki mi je najjači, sine. Gledaj mu Pikachu-a. Gledaj šta je dobio dijelo. Aj, 21, 35. Bad boy. Evo bad boja. Životom, brat. Pa neka osmica. Bad boy, sedmica. Bad boy. What you gonna do? What you gonna do when it come for you? Kinez, brat. Laj Kineza. Joj, skini ove naočale, ovu masku i bogati, znači. Ovako osmica skeleton. Ajde, ajde. Hajde, ogiša, brate, hajde. Evo, a Erema, ja sam igram i... Jest ako sam, Zane, jest, brate, sam ako igraš, brate, moj solo i na duo pobjediš, brate, te obiješ 126, da. Dobro, evo. Šta bi ti dao mom ovdje? Tvom šta bi dao? Ja. Tvom bi dao, brate, desetku. Za Godzilla. Oh. Ovo su legendarni outfiti. Sad ćemo startat, Jasmine, kad ćemo na basket, ona je. Jasmine. Što je? Baciš je me van, puk. Izbacilo te, da. Moraš opet ući. Ej, joj, moj hit mi je, kako ti... Jebote, da. Ogiša, 45 slot. Sad ćemo da vidimo ko je 45. Seven Elite, Gina. Gledaj, Gina. Ma savsim je, ono, ko... Znači, tu... Ovaj, ti outfit dobar. Osam i po. Team 7, Chicken. Uzima. Sad ćemo, e... startamo ljudi za 20 sekundi. 1, 2, čim budeš ti imao vremena? 4, 5, Mahareta ću ja banovat skroz. 8, dođe zajebaj ovako po četu. 10, 11, 12, 13, 14.
15, 16, 17, 18, 19, 20, start! I, znači, ko bombona si mi ogiša. Ma, brate, ja ljepšeg nisam vidio. Oj, si... Izgledaš ko slika, treba te objesiti. Da, morat ću... Ej, pošalji mi ogiša ovu sliku, brate, da te izradim, da te stavim vama u dnevni. Brate, da to kačim nazad. Ja izaš s Discorda, niš ne... Hajde. Nemoj si ti rema ljut, zbog bilo znaš da ja te... Moj hare, brate, da ja tebi nešto kažem, eto, kad si to već hare rekao. Kad si to već hare rekao, sramota od tebe prvo hare, od šljakera i od ostali, brate. A što, zato što, brate, sve neki respekt prema meni, sve neko nešto tu, a prvo, znači, dolazite na moj live, brate, u moju organizaciju, brate, na moju ligu i pričate gluposti i svašta radite, brate. I podjebavate. Znači, ako već imate neki respekt prema meni, to ne trebate da radite. Zezancija jednom okej, ali svaki put, brate, to je već bez obrazlog, brate. Za UC, Lile, jest. Da, da. Delay nema, brate, nema delaya. Oj, kume bože. Eto, ja mislim da si hare čuo, da ne moram ponavljati. I eto, šta da ti kažem, ono, više. Oj, sine, pun vamo. Pun vamo, sine, ovaj životom bootcamp. Šta nam se dešava u bootcampu? Evil momci koji inače tu... Jesse Peco, pozdrav Peco, da sam ja da se trepast usmeni. Što boso? Šta nisi ništa učila, joj boso, najjači. Jenise, kakav si mi brate? Jenis Muris i Jenis... Drugi Jenis, veliki pozdrav za bojicu. Jenisa. Ko života. Znači, momci kidaju. Kaj kidaju životom. O, kako će sad poslati tek pitanja? Svašta. Svašta i boga mi. Dali čovjeka. Čuj sad. Šta ima ba džins? Džins.
Eno, Hitman kaj Chicken, čuzajte ono nokoga, Srb Joker. Najjači je Hitman i boga mi, ali zato ide, jo, tare, kako tare momak igra sine životom. Ma kida, brat. Ma kida, znači sve ih je očistio. Da vidimo vamo koga imamo, Mato, Sakar, Padoše, uff, ide Riper, sine, što i pobi sine čovjek. Hopa, GG životom, ali zato Andrej ide na njega, ova je low i samo da mu izleti, znači, ali on ne zna da je low, sad s ovaj healu. Ali čeka ga, čeka ga, čeka ga, Andrej, znači, baš ono to da mu izleti na clear. Sad je opasan molotov, Amare, brate, skida mnogo više nego što je prije skidao. Deka je pomoste Jamesu da napravi ove kontrole sa tri prsta kaj trebamo i bogam. U, dobro mu je ovdje sine, au, gledaj ovo sad. Jaj, Andrej, sine, što ga nis čekao, mogo si ga, ja. Uuuu, GG, bravo. Bravo, bravo. Ja... Ja, James, ako pitaš mene, ja ne znam, brate, ja to nisam na mobitel nikad igrao, nemam pojma, brate. Što Samre, šta je reč Samre? Eh! Evo nam omaka, Hitmana i... I ti kad bi mi... Na lijepe. Na lijepe oči bosom. A dobro, to nekad Samire neće, nekad hoće Edgar, može svaku noć ono. Pita Omar kad će... Kad će vatrice? Vatrice! Rec ti Omaru večeras. Ma, ovaj sine. Uuu, kida, brat, životom. Bad boy, bad boy. Životom. Boso, šta uzimaš? Bebo, da ja idem to kupiti. Da ja malo koristim. I boga mi. A? I, ovaj nakav jeben čovjek. Ne znam čime se bavi. Brat napravi od kamena, liko. Ljudka stvor od kamena je. Neki. Gdje će